Neću više da vas... I doručko je ruče i večer, odakle mu toliki novac. Tako je hrabro poginuo da je za sobom ostavio sumnju u samoubistvu. I policija traži dlaku u jajetu. Lepo mu objasni poreklo drugog, petog, svih ostalih miliona, ali oni se koze i napu hvataju obvezno ne prvi. Da bi dokazao istinu, moraju mnogo da lažu. Napakostit ću ženinom ljubavnikom. Pravit ću se da ništa ne znam.